Idi radi. Idi radi bilo šta. Šta razmišljaš? Nema veze. 300 maraka, 150 evra mjesečno. 300 evra mjesečno. Idi radi. Nemaš šta da jedeš. 300 evra je ipak nešto, ovako nemaš ništa. Idi radi. Radi bilo šta. Mislim, jebote. Idi radi, jebote, koji... Radi. Idi radi. Ovako nemaš ništa. A onda imaš 300 evra. Ako radi. Ako imaš 400. A ako nemaš ništa. Idi radi. 300 evra. Zamisli da sad imaš 300 evra. Idi radi. Ne, 30 radnih dana. Patnja. Skladište. Unošenje robe. Dobio sam i kondiciju. Eto vidiš. Jesi radio? Imaš 300 evra. Imam. Ali mi opet fali za struju i stan. Nađi nešto bolje. Radi, bori se. Jesi idiot. Nađi neki bolji posao, kretenu. Bolji posao. Veće skladište. Više robe. Da mi poslodavac i šefovi jebu majku. Više para. Istovario sam se. Eto vidiš. 400 evra. Sad imaš i za račune. Da. Ali 2 mjeseca nisam vidio sunce. Ma ko te pita za sunce, sad imaš za račune. Ali, neću moći još dugo ovako da izdržim zašto sam ulazio u ovo. Majmune, nađi bolji posao, samo kukaš. Ali, to je još veće skladište. Još više šefova, poslodavaca. Idi radi bre. Potrebne su ti pare. A ne, nisu mi potrebne pare. Potreban mi je normalan život. Stalno nešto filozofiraš, idi radi. Radim, ogromno je skladište. Došla je roba, istovaram, utovaram, slažem, prepakujem. 500 evra, ali računi su poskupili. Sve je poskupili, opet sam na istom, a radio sam 6 puta više. Opet kukaš! Nikad ti nije dosta! Samo hoćeš pare! Jebale te pare! Pa ti si mi rekao da radim za pare, da mi trebaju pare. Ne treba tebi ništa, ti si debil. Tebi treba metak u čelo. Ali ja sam se najnormalnije rodio i želim da živim. Ja te znam od kad si se rodio, ti si debil. Nisam ja debil. Ej, rođeče. Ja hoću da radim, ali ne mogu da istovaram od većine.